Gdje kvače ovaj zvuk je bio? Htio sam da vidim desnima gdje sam pucao. Ne, jedan razlika za tebe. Bilo 3-6, sad si dobio poen 4-6. Samo sam jedno servirao. Promašio si... Jedno si promašio. Ok. Nije važno. Dobro. 3-6. Koliko je? 3-6. Još jednu seriju ima. Ne, nije na 3-6. Jedno ste servirao? Da bi još jednu stvar. Može? Može. Bravo. Da malo da mi prođe.